Ovih dana je aktualizovano pitanje o seksualnom obrazovanju, zapravo pišu mediji. Niko zvanično ništa ne govori. Vi ste se svojevremeno čak i bavili time i nema mnogo ginekologa koji su išli po školama pa razgovarali sa sedmacima i osmacima o tome šta je penis, šta je menstruacija, šta su plodni dani itd. Pitanje je koliko je to važno, pitanje je kakve su bile njihove reakcije, sve je pitanje. Eto, vi odlučite odakle ćete da počnete. Zašto je to bitno? Eto, ajde da krenemo odakle. Jako je bitno, kao ovaj biologija, jel? Kao lekcija iz biologije. I to je nešto što smatram da deca kroz igru i kroz neki lep razgovor bez presije tipa mora da uči da bi dobio peticu ili dobila peticu. Pritom je prilično škakljiva tema, bez obzira što mi je to i profesija, ali i meni je tada kad sam s decom u osnovnoj školi sina mog i ćerke tada pričala, odnosno to su bili kao neki informativni razgovori više, nije ni meni bilo kao sve jedno kako da im to približim, a da ne bude njima neprijatna situacija. I naravno da su ti prvi susreti sa decom i sa tom temom bili smešni i tako sa koje kakvim upadicama i uglavnom neefikasni, ali onda smo to napravili tako da je dogovor bio zajednički naš da podelimo dečake i devojčice i da grupišemo pitanja. I onda je to izgledalo potpuno drugačije. Ozbiljno je izgledalo. Deca su bila naravno zainteresovana jer neke stvari neka deca mogu sa svojim roditeljima da pričaju, neka ne mogu. Prosto i zbog obrazovanja, zbog toga što jeste to neki i dalje tabu. Bez obzira što ovo što smo malo pre pomenuli temu koliko neki svojim ponašanjem baš deluju vrlo ekstrovertno. A da zapravo su suštinska znanja nemaju o tom. I onda je to sad opet i dalje ovaj razgovor za... Rekli ste mi da ste im, oni su imali priliku da pišu pitanja. Jeste. I onda ste vi zapravo odgovarali na njihova pitanja, da ne moraju da ustanu i da se na neki način... Tako je, zato što je to sad njima bilo vrlo neprijatno kad ja nešto krenem da pričam, to su neka smijuljenja bila, komentari i dobacivanja. I sad, pošto da tako je, naravno ne bi bilo jer nisu oni baš sasvim neinformisani bili u tom uzrastu, onda je, da li sam ja ili je neko od prisutne dece dao predlog da kao napravimo neki šešir sa pitanjima, gde je bilo svakakvih pitanja, naravno i crteža. Da li je manjkalo pitanja? Ne, baš su bili onako vrlo... Vidi se zainteresovan, jer je to prosto nešto što je jedan period života, znači pričamo o deci uzrasta 12, 13, 14, gde se oni sa tim susreći potpuno njima zanimljivo, ulaze u pubertet, to je nešto što je novi period života koji ih prosto zanima. Da, a to je u isto vreme, vi sad to znate i kao ginekolog i kao lekar, to je vreme i kad se telo menja i kad se njima događaju promene i onda su više nego zainteresovani, pretpostavljam, da znaju šta im se to događa. Jeste. Posebno devojčice koje su tad neke koje su volele da se bave sportom kad im stavi nastavnik poštedu, jer prosto to je tako, smo učeni nekad, ako ne radimo fizičko, ne možemo na plivanje da idemo, ne možemo na gimnastiku i slično, onda smo kao stigmatizirani, jel, kao eto, kao tu sam nešto kažnjen, jel sam drugačija. I to su onda sad dobacivanje zašto šta je njoja, zbog čega je to, koja ima veće sike, koja, i to su sve bila tako neka pitanja, ali na kraju smo napravili neki, jel, siže. Neku poruku su poneli, nadam se. Šta vi sad onda kažete iz ovog vašeg dugogodišnjeg iskustva i susreta sa ženama? Vaš suprug je isto tako ginekolog, se zajedno bavite, pomažete... Svim i svačim. Tako je, ali on posebno pomaže ženama da... Muški sterilitet, on više radi, da. Dakle, iz svog tog iskustva, koliko je važno to obrazovanje, 7. razred, 8. razred, prva godina, nije bitno. Koliko bi nam bilo svima bolje, pa i tim recimo parovima koji ne mogu da imaju dece, da su možda imali malo više znanja o sebi, svom telu i reprodukciji uopšte? Sigurno bi mnogo značilo i jeste bitno zato što prosto za početak je to kao dužina trajanja menstruacije. Zahvaljujući ovim kao pametnim telefonima, postoje te neke aplikacije, pogledala, mene to jako nervira, ali sam bila dovoljno strpljiva pa da pogledam, jeste tu, oni izbacuje taj neki program prosek dana, što prosek nije bitan, nego najmanji ili najduži broj dana ciklusa. Onda čisto kao pojmovi šta je menstruacija, šta je menstrualni ciklus. Menstrualni ciklus i misle da je to trajanje tog krvarenja. Ali na osnovu tog broja dana i nekih promjena u telu onda znamo da li su ili nisu i šta su plodni dani. Ista priča su i muškarci, znači to je ono što smo pričali na svoje vremeno o fimozi, odnosno toj prevlačenju prepucijuma od malog, od perioda kad su deca mala,
do tog nekog adolescentnog perioda gde takve neke promene ne budu uklonjene i prosto niko o tome ne priča. E onda se dalje to uvlači u neke druge sfere, neke strahove, neke, na kraju i komplekse, mislim, u krajnjoj liniji. Razumem. A da li su deca 7. i 8. razred nezrela ili možda mala, kako ih možda tretiraju roditelji, za neku vrstu seksualnog obrazovanja? Ne, ja mislim da nisu ni mala. Mislite li da je to pravi period? Pa ja mislim da da. Zato što oni otkrivaju svoje telo već ranije. Već ranije se dešavaju promjene u telu gde oni to primećuju, ali prosto je to nešto, ta pubična dlakavost, onda dlakavost ispod pazuha, promjena mirisa, znoja, koju oni često sopstveni znoj ne osjećaju, ali da od druga ili od drugarice. Uopšte, šta je to higijene? Sve ovo čemu pričamo jeste i deo higijene. Zapravo higijene. Zapravo higijene, tako je. Godinama se govori u Srbiji o tome i ja kad sam se pripremala 2016. kaže evo uvodi se, pa 2017. i tako dalje, međutim nikad. Zašto? Jesmo li kao društvo nezreli? Da, ja ne znam. Mislim da mi puno stvari, to je ovako, mislim da je nama to sad već sociološki problem. Neke stvari koje su nam potpuno jasne i očigledne, mi volimo da ih prikrivamo. Volimo da se bavimo kao nekim većim i bitnim stvarima, umjesto da krenemo od porodice. To mi je nekako, ovo što smo malo pre rekli, da spremimo kuću umjesto da... Šta mislite da je neophodno da jedno dete, odnosno jedna devojka praktično, koja ima 14 ili 15 godina, zna o svom telu i o svom... Šta je potrebno? Šta je neophodno da zna? Šta ne bi smele da ne znamo sa 15 godina? Da bismo kasnije bile zrele i stabilne žene, pa onda i majke i tako dalje. Pa ne bismo smele da ne znamo šta hoćemo pod jedan. Znači ne bi smele da ne znamo da sebe cenimo, da prosto neke stvari ne dozvoljavamo, da postavimo granice na mnogim planovima, na mnogim temama. Znači, a kad je telo u pitanju, onda bi to bilo, jer obično ta menstruacija kreće od 11. 12. godine, da znamo da se svakodnevno održava lična higijena, a da se u periodu menstruacije ta lična higijena malo drugačije održava. Da znam kad mi je bila jedna, kad će biti ta sledeća, jer je to opet bitno i zbog, recimo, načina ishranog vreme krvarenja. Žena tada gubi određenu količinu krvi i zato su žene najčešće anemične, to jeste uvod u mnoge bolesti kasnije. Ali isto tako, one su posle izdržljivije, odnosno imunitet im je kvalitetniji jer su se prilagodile na te promene i hormonskog statusa i promene prosto same krvne slike ili oksigenacije tkiva. Da li je važno da recimo znaju kad je pravo vreme za prvi seksualni odnos? Jer Srbija je među prvima u Evropi po broju maloletničkih abortusa. Jeste, da. Pa tu nešto ne valja. Pa tu mnogo ne valja, zato što su to neke, zapravo taj seksualni odnos često bude u domenu manipulacija devojaka muškarcima, jer su devojke uvijek u tom nekom submisivnom položaju sociološki gledano, jer uvijek se od nas nešto očekuje, mislim, nisam devojka, ali eto, ubrajam se u devojke, u devojčice, tako reći. Tako da, samim tim što se one osjećaju da su nekako u neravnopravnom položaju, onda to je krajnje prirodno. Počinjemo da bivamo namazane, jel, što bi rekli na ulici, a to je i tipično, mi kad upoređujemo dečaka i devojčicu, kad su u tom nekom uzrastu 3-4 godine, devojčice su uvijek zrelije. Zato što kao da bivaju spremni da se uvijek dočekaju, jel, kako god da ih bacimo u ovaj život. E onda često stvarno mladići i muškarci budu izmanipulisani u tom periodu tinejdžerskom, a one na taj način misle da dobijaju nešto u sopstvenim i u očima zajednice. Međutim, sad to... Zato bi bila dobra ta biologija da im nekako da neke smernice. Mnogo se govorilo o tome ko bi predavao seks. Da li bi to bili psiholozi, da li bi to bili biolozi, tako je, ginekolozi. Šta vi mislite? Imali ste to iskustvo? Ja iskreno mislim da sad, da bi to najpre trebao neko ko predaje biologiju. Da bi to deci prvo je kao nastavnik biologije. Jer je to kao sad neko ko je tu u zgradi. Nije neko ko je došao sa strane, već ima neki kakav god da je, ali je neki autoritet. Nosimo neku ocenu iz tog predmeta, što je kao, eto, kao neka nagrada ili neko realno stanje našeg znanja. A onda da to bude kao kroz neku malo prošireniju nastavu gde može da bude prisutan i neki psiholog ili čak, sad pedagog manje više, ali možda psiholog koji bi čitao lica te dece i prosto osluškivao šta bi bila tema ili na koju stranu da gurnemo to nešto. Sad činjenica ginekolozi, mi ginekolozi imamo to znanja
iz ginekologije i sve to što ide, ali često budemo usmereni na taj krajnji produkt. Imam utisak, nije kod svih naravno to ovaj slučaj, ali kao da se preterano ne bavimo širom slikom te naše ženske populacije u ovom slučaju. Pomenuli smo nakratko te probleme sa trudnoćom, neplodnost i tako dalje. Imam samo jedno pitanje. Kakvi su uslovi ovde za parove koji nemaju dece? Vi se jako puno bavite tim, da. I vi i suprug. Sad je pomerena granica sa 42 na 43 godine za žene. Uprošćena je papirologija. Međutim, često čujemo da žene idu u prag. Da li to znači da ovde nemaju dobar odgovor ili prag nudi drugo što ovde ne postoji? Ja mislim da ovaj naš sistem ove vantanastne oplodnje jako lepo funkcioniše i sad je to već stvarno tehnička stvar. To je ovaj jedan ozbiljno uigran tim. I te komisije su zaista pojednostavile pristup tome. Ono zašto mislim da naše žene često idu u prag, to su u stvari te donacije jajnih ćelija, to je sad već zakonom neregulisano kod nas, odnosno kod nas ne može da postoji ni banka sperme, ni banka jajnih ćelija.